I pozdrav svima, Pekles Games ovde. I evo nas u još jedan epizodi na ovom kanalu. Znači, danas ćemo igrati Minecraft preživljavanje. Skinuo sam neki drugi program za snimanje, ali opet mi je bilo isto. Znači, ništa nije bilo bolje, opet mi je gasilo snimanje, pa sam odlučio da se vratim na Bandicam. Samo da znate, iako mi se ugasi snimanje, da znate da vas ja mnogo cenim, poštujem i volim, da nemojte da se ljutite zbog toga, molim vas, nije do mene, stvarno. A i evo, početnik sam, ne znam baš najbolje te da to da, da podešavanje da izvršim, dovešit ću nekog iskusnijeg i on će to da uradi. Znači, za sad je ovako kako je. U današnjoj epizodi sam planirao da uradim, znači prvo ću da pauziram epizodu da bi nacepao drva. Kad nacepam drva, onda ću da vam se javim. I evo me nazad, nacepao sam znači dosta drva. Evo, imat ćemo dosta, znači možemo da radimo što god hoćemo. I nikako da završim, čoveče, ovo, dobro, ovdje imam još stakla. I ovo staklo sam ispekao dok nisam bio, znači dok nisam snimao. Sad ću ovo da spojim. I ajde, sad čekat ću da se ovo malo ispeče pa ću da se vratim. I evo me. Morao sam da podesim nešto i vratio sam se, znači u prošloj epizodi sam rekao da je ovo ovde kao neki podrum. Mislim, nije podrum, nego ono rudnik, tu će da nam bude rudnik. Ajde, na šta si teo da napravim? Napravit ću neki znak. Znači, ovde je rudnik. I da vam kažem, trudim se da izbacujem svaki čas, znači kad se završi uploadovanje jednog klipa, da izbacim drugi. Ček da probam nešto. Glavonja. Ulupio sam sad ovo. Nije bitno. Znači tu imamo i ovo. Sad ću da uzmem, da napravim još malo ovih painova. Tako. I ajde, sad ću da uradim neki krov. Da, i opet da kažem, izvinite, molim vas, ako se snimanje ugasi. Znači, volim vas. Izvinite, nije do mene, stvarno, to ćemo da promenimo kad dođe neko da mi to namontira. Ducky MC, njega znam, pitaću ga da dođe da mi to popravi, pa će posle da bude sve lepo, možda snimimo i neku epizodu sa njim, tako da ono, gledajte, pratite kanal. Ajde, ovo ću da sklonim. Ajde, javljam se kad ovo postavim. I evo nas nazad, sad sam uradio, znači ovo, u crku sam dok sam uradio, teško je, brate, sve vreme mi se ono pogrešno stavljaju. Sad ću da stavim ovako krov. Čak malo sam se zajeba. Malo sam se zajebaja. I ovako ćemo da uradimo u krug.
Evo kako bi trebalo da izgleda, znači to je taj mali krov, ali namučio sam se, znači dok sam ga uradio. To je naša kućica, evo samo da poskidam ovo. Evo još ovo da skinem. I to bi bilo to što se tiče ove kućice, evo pogledajte. Glavunja, rudnik Pekes Games. Kažite šta je, mnogo lepa kućica, stvarno. Samo nije bitno što je malo, vidite. Evo ga, skinem se. Tako. Ali napišite u komentarima, molim vas, zaustavite epizodu i napišite kakva je kućica, kako vam se ovako čini na prvi pogled. Mnogo lepo. Evo što bismo mogli još u ovoj epizodi, ajde razgovarat ćemo i da za to vreme ćemo da skidamo, znači, ovo, skidat ćemo ovu zemlju da pripremamo za sljedeću epizodu. Ovo. I šta sam hteo, ako mi se ugasi mnogo ću da se iznerviram, zato što se trudim i stalno izbacujem klipove i uvek mi tako ugasi, ne stignem ni da odjavim epizodu. I onda mi bude krivo. A sad... Sad ću da se potrudim, daj Bože, znači da to bude 10 minuta. I da odjavim kako treba epizodu po prvi put. Ajde uzit ću ove stvari. A ovdje sam zaboravio. Stvarno lepa kućica, majke. I ako Bog da, ako nam krene naši kanal, i ako budem bio, na primjer, kao neki veći youtuber, ići će, znači, epizode Survivala do 50, znači, epizoda. I ako dostignemo neki uspjeh, stavit ću mapu, znači, da možete da skinete. I bit će, znači, super. Ajde, u sljedećoj epizodi mogu da odem da uzmem ono drvo akacije, tamo. Vidio sam, eno ga. Evo samo da znate da mi se već renderuje jedna epizoda i da čim ona bude izašla